Dobar dan. Dobar dan. Evo mi na Železničkoj. Čekate neku delegaciju? Ne. Snimamo. Mi smo ljudi seljaci, ne znamo mi delegacije nikakve. Da se vratimo na temu. Dobar dan. Dobar dan. Ovde Petar. Ovde je Jovana. Petar će biti tepan. Ivan. Vi gledate još jednu epizodu iz serijala. Najbolji burek u Leskovac. I pre nego što krenemo... Ja mislim, moram prekinem, mislim da je ipak bolje najbolji bureci. Ja sam gazda u ovoj preduzeće, ja se uvek žrtvujem i bit će onako kako ja kažem, Ivane. Znači najbolji borec. Glasite u komentari. Če vas blokiram svi, bukvalno. Šalim se, pre nego što krenemo sa ovu epizodu, ja moram da ispričam jednu situaciju iz pekaru Badem. Šta se desilo u pekaru? Pre nego što krenemo sa ocjenjivanjem bureka koji će da se ohladi, ali je bio topao kad smo ga uzeli u pekaru Badem, moram ispričati jednu situaciju koja se desila i takve situacije me generalno dovode do ludila i dovodi me do ludila. Tu ću se zaustavim, neću dalje da nastavljam, čekam ti ja red, ispred mene neka devojčica, kulturno iza nju, znači ne dahćem joj za vrat, ne dahćite ljudima za vrat gde god da stanete u red. To vreme kad sam ja ušla, iza mene 2-3 minuta ulaze dve žene zajedno pa jedna sama i sad ove ja dve mi dahću za vrat, jel te, i galame, šta će kupuju. Da, da, vrlo prijatno iskustvo. Ali jedna što ušla sama, ovako je pred mene, razumeš? Tako je, a? I ništa. Staje ispred mene, pravim se ja luda, nema veze, puštam. Da vidim dokle će da ide. Devojčica završava koja je bila ispred mene i gospodin uopšte ne čeka da radnica pita ko je na redu, na primer. Već odmah, daj mi to. Gospođo, ja sam na redu, niste vi, ako se žurite, trebali ste da pitate. I počinjem da pričam šta mi treba i već mi pada roletna, jer očekujem da će gospođa nešto da odgovori. Da mi je u tom trenutku odgovorila, svašta bi nešto izašlo iz mene, što nije za javnost, ne, nisam nasilna, uopće nije pitanje. Međutim, gospođa imala tu sreću i učutala, ja sam nastavila. Samo čas da vidim da li se snima, jer si udarala po sat. Snima se. Međutim, gospođa imala tu sreću i nije mi ništa odgovorila, znači velika njena sreća, videla izgleda da nije u pravu. Nemojte to da radite vrlo ružno. Ja sam nastavila zato što već sam se bila iznervirala. Ja nisam bio tu. Nisi bio tu i bolje što nisi bio tu. Puštila bi njih na tebe, ti si bio gladan i pojeo vidi. I ove iza mene gospođe su umuknule istog trenutka, udaljile se od mene i ja sam nastavila zato što sam bila mnogo izrevoltirana i rekla sam da li je moguće da vi mene ne vidite ovoliko visoku. Mislim da sam dovoljno visoka da se svuda vidim i dalje je bilo muk i tišina u pekaru i to je to. Izvojevala sam pobedu. Nemojte da budete nekulturni, ako se negde žurite, pitajte, uvek je svako da vas pusti. Ja neću nikad da vas pustim kad pokušavate na krnjaka da budete ispred mene u red. Nikad. Evo da vam kažem, nikad! Dosta, ajde. Nikad. Ajde, imamo brek. Otpakuj ga. Da počnemo sa jedenjem. Ima i ovo na sreću, bio sam ranan, kupila mi jednu rol viršlu da pojedem pre bureku. Za tvoju rol viršlu koja sam išla u boj na Kosovo sa žene. Dobra je rol viršlu, mogu da kažem. Mi smo već jedan peciva. Ako je burek ko rol viršla, će bude dobro ocar. Mi smo već jedan peciva. Mi smo već jeli peciva u pekaru Badem i peciva su oko. Uvek su topla i sveža i pekara Badem ima ih po celo Leskovac, jel da? Ima više komada. Da. I ono što je mnogo bitno kod pekaru da izgleda vrlo pristojno. Ovo možda je jedna i od najlepših pekara u Leskovacu, onako izgleda baš... Da otpijem jogurt. Ko moderna pekara. Ja generalno nisam nešto neka velika higijeničarka, ne smeta mi nehigijena donekle, ali stvarno mislim da i pekare i svi objekti gde se prodaje hrana trebali bi da izgledaju uljudno. Ajde. Već si stigla da se umažeš, ajde. Pa stigla sam kad pričam. Samo sam trebala uzmem salvete, ali sam zaboravila. Čega ima mramice? Ima mramice. Izvolite. To li je manja pa mi daješ? Ne, taj je prvi, uzmi koje ti davam. Lepo izgleda. Otvori mramice. To i radim. Inače, devojčica koja radi u pekaru je bila vrlo ljubazna i izvinila mi se, iako ona ništa nije bila kriva, tako da... Nisam se akala po devojčicu koja radi, samo po žene. Besplatno akam po pekarama. Bezobrazno. Da vidimo. Lepo miriše. Lepo miriše. Spoljna korica krcka. Unutra je mek. Ne jedi da se slikamo.
Meni brani, a gospođa uzela da jede. Ajde se slika. Malo ključu ti. Drago mi je da se zabavljaš. Pa da probamo. Za većinu ok, malo se oladio dok sam ispričala da vežem turače. Sir ima. Na ovo je previše masno za moj ukus. Imali smo tehnički problemi. Moram skidem sat jer Jovana uporno udara i prekida snimi. Ja da udari, nikad. Nisam još zadovoljna. Malo je otprazno. Moj nije, kod mene ima sir. Ali može to mnogo bolje. Viš, kod mene ima sir. Sviđa mi se unutra ova... Korica, baš neko mekana i topi se. Spolja bi bila možda bolja da je vruć, ali neko mi je žilavkasta. Jel vam od isti burek davala, meni uopšte nije žilavo. Šta, koja je tebi definicija žilavog, jer i prošli put si pričala da je žilavo, ali nije žilavo. Možda bi samo zubi ostareli. Moguće. Obožavao ti svuda. Meni se sviđa ovaj burek. Osim što je malo... Mislim, ja više volim kad je prazan, ali ovaj je dosta prazan, moje parče. Kod meni ima normalno, možeš malo više, ja volim kad je baš prepun. Sviđa mi se što je neko domaćinski, jedan drugo čije ko da kažem. Kleće me najviše na koji majka dom kad napravi pitu. Znaš? Jel me kapiraš? Kapira me. Malo su tanje kore. Ali su lepe. $106 je burek. Izgleda od prilike ta cena. Manje više, gore dole. Jogurt mislim da je 40. Smrknulo, mislim nisam mogla da vidim tačnu cenu. Ustalo za jogurt nije bitno. Sve je burek. To je za vrapci. Unutra mi se baš sviđa ovaj deo. Baš. E, čujem ocenu, priče. Sir je lep. Korice tanke. Krska. Iako se proladio dok je Jovana ispričala i dok smo se parkirali. Morala sam ispričala ovu situaciju. Morala sam. Ne znam. Možda... Mi malo previše masom, ne volim masom. Ajde, kaži ti pa ću ja da daj. Ilju 7,5 i 8 se razmišljam. A? Ne znam, kaži. Nek' bude osmica, ajde. Baš mi se sviđa ovo unutra. Sir je kod mene u čeratinu i malo dovoljno i ne znam da li je sekla od iski burek zato što, kažem ti, palo mi je mrak, nemam pojma. Od mene 8,5. Dragi moji ljudi, to je to. Nije to dobro. Ćao. Like, share, comment. Podelite ovaj video sa prijateljima da vide gde je najbolji burek Leskovac. Pišite mi u komentarima gde vi mislite da je najbolji burek i gde bi definitivno trebali da probamo, a nismo probali do sad.
I znam da uživate u ovim videima gde mi ručkamo, zato što mi mnogo slatko ručkamo. Imaš na levi brk jogurt. I zato nas podržite jednim subscribe-om ili ti praćenjem, ukoliko to još uvijek niste uradili. Besplatno je i ništa vas ne košta. I nemojte budete nekulturni kao one gospođe u pekari, jer možda idete neku budalu kao što sam ja. E, sad je kraj. To je to. Ćao.